Ciao, Yasamuna. Ciao, ciao. Ciao. Ciao, ja sam Jovana. Ja imam 11. 11, a ti? 10. A ti? 14. A recite mi, šta prodajete? Cedevicu u planu. Cedevicu u planu? I Aroniju, prodajemo za 500 dinara. Ja vidi kuću. Ja, gdje si? Ciao, ciao. Znači, može dve cedevice, da vidim kako vi to pravite. A ne, mi smo napravljeno. A već smo napravljeno? Evo, hvala. Imamo i to je kao mekike nešto. Mekike. Ocenjujem ukus. Ajde. A recite mi, smete da budete u videu? Sve možemo. Sigurno? Da. E, hvala. Hvala. A hoćete još? Neću, hvala. Kako se vidi? I kako ide prodaje? Pa, dobro ide. Zarađujem. Koliko zaradite? Pa ne znam, neki nam daju po 100 dinara, pa neće i kusur i onda imamo... A koliko biste vi sad ovo meni naplatili? Pa, voljde koliko dati. Koliko damo? To je forica, pa daju više, kao. Ja. A čak i po realnoj ceni, koliko bi to bilo? Dve čaše, 120. 120? Da. Evo, izvolite. Treba sitro. Ne morate ništa da mi vraćate. Pa eto, ja sam vas počastila malo. Jeste rekli koliko da... A kako posle raspoređujete, pa? Pa posle raspoređujemo... Pala, pala. 50-50. Da. Dobro, pravedno. Dvoje. Pravedno. Ćao. Javite kad budete imali našu drugu ponudu da dođemo. Da isprobamo.